igraš. Od mene igraš. Ti se nikada. Ti se ovde igraš. Ja imam dečka kog volim, kog poštujem. Uništio si jednu vezu, uništio si drugu devojku. Mene nećeš. Mene nećeš. Ko te želi uništiti? Ja ničija igračka nisam. Ko te želi uništiti? Ti. Ja? Misliš da možeš da dobiješ sve što hoćeš? Vidi. Ne možeš. Ne možeš nasilno da... Ne možeš nasilno. Jel smatraš da sam tio da radim od tebe igračku? Pa pokušavaš, a znaš da ne možeš. A kada sam ušao u ovu kuću, što nisam napravio od tebe igračku tad? Kad sam ušao u ovu kuću? Zato što ti je cilj bio... Zato što si video da sam ja u vezi, zato što si video da želiš da uništiš... Šta sam video? Pusti me da kažem. Alo, nemoj mi tim prstom ko vješ. Pa ja ti nisam Aleksandra i Milice, ja imam svog dečka! Vidi onako, debili bolesni. Prvenstveno, sam bio s tobom prijatelj, da sam i sve. Šta hoćeš, popio si, jel, radite na alkohol pa da se sprdaš sam? Ne možeš, Filipe. Ja sam popio ovdje već 5-6 puta. Filipe, ne možeš da si igraš sam. Ja sam popio ovdje već 5-6 puta. Prošlo je, Filipe, 5-6 puta sam već. Što si mislio sad? Misliš da tu u redu da neko gleda? Jel bi tebi bilo prijatno da to gledaš? Ne bi. A? Ne bi. Ti misliš da sam ja Aleksandar, da ću da prodam nekog? Ko te traži to? Ti. Ti potenciraš sad, odjednom si me volao. Napolju si rekao, služila sam ti za ovo. Jesam ti ja služila za to? Čekaj malo, izvini, gospođo. Da to što ti misliš, ne bi te ja ovdje iznao. Iznao preko zida. Bacim te, ko supermena. Preko zida, preko kaplje, ko se hoće igrati? Ne možeš. Ja se igram s tobom. Pokušavaš. Ja te diram. Ne diraš me, ja tebe diram. Šta želiš ti od mene sad? Stani normalno! Ne tresi se. Šta želiš ti od mene sad? Halo, halo, psiho, ne tresi se. Ono tvoje, bez onog tvog. Bez trešenja, bez vilice, bez napada, bez noktiju. Imaš devojku. Bez udaranja. Devojka ti je u kući. Ne, ja sam raskinuo vezu. To je tvoj problem. Ti raskidaš 5 puta dnevno. Ali ja svoju vezu raskinula nisam. Okej. I moj dečko sada ovo gleda. Ne gleda, spava. Ne gleda. Ne gleda. Dobro, što, je li problem? Problem je. Okej. Ne diram te, ne vređam te, ne komentarišem te. Pitali su me za mišljenje o tebi. Ne gledaš me? Ne komentarišem te. Aha, dobro. Ne. Nijednog trenutka te nisam uvredila. Sinoć me nisi uvredila. Sam imao u kuhinji. Ne uvrijediš me svaki dan sa svojim provokacijama, smijehom, gledanjem, sprdanjem, komentiranjem djevojaka koji su sa mnom. To je moje mišljenje o njima. Ne, okej. Evo, prodala su se. Misliš da ću ja da prodam svoju vezu? Kako je koja sa mnom, tako... Ja te pitam! Da li misliš to? Ne mislim. Mićo! Ne mislim. Ne mislim. Mićo. Evo, zove te Maja, Mićo. Rekla sam da moj dečko sad ovo gleda. Ja. I da njemu sigurno nije prijatno da mene neko iznosi napolje. A daj mene serpa. E viš? Pa čekaj, što si ti odlepila ili? Ne, ja sam se zaljubila i ja volim svog dečka. Ne razumijem. A koga ti voliš? Osim samog sebe. Filena, šta ti? Koga voliš osim samog sebe? Nikoga. Nikoga? Nikoga. Ja ne volim nikoga, a ti voliš svakoga. Ne voliš svakoga, ja volim svog dečka. Zašto mi o ljubavi pričamo? Što si mi za ti si rekao da si me volio, da si bio zaljubljen? E, alo, mafio! Da si me volio, da si bio zaljubljen u mene, ne znam nija šta sve. Čekaj, samo sekundu. Ja možete sad, gospođo, sekundu? Molim te, nemoj da me dodiraš. Ja možete sad sekundu? Mogu, izvoli, reci šta želiš. Vas dvoje se sa svim ispričajte. Sve kak imate probleme. I nećemo imat više problema. I nikad problema, ne. Znači, rekli probleme. Ajmo unutra, ali se tresiš. Ne, nemoj, Filipo, pusti me. Hajde uđi unutra, ali se tresiš od zime. Sve ti teško. Da, sve mi je teško. Da, da mi ne priješ scenu ovdje pred svima. Da, šta želiš, smješno ti je. Nećeš uspjeti da mi razjebeš vezu. Nikada. Ko to želi? Ti. Ko to želi? Ti. Želiš da budeš ovdje glavni macho man, frajer. Macho man? Nećeš uspjeti sa mnom. Ne. Ti znaš da ja nisam kao sve. I zato te to i boli. Boli te to. Šta je tvoj problem? Zato što ti znaš koliko god bio s nekom, da ti to negdje stoji tu. Aha, to, ko ti? Aj priznaj, jel grešim? Ja ne znam ko pije terapije na kapi, ko spava, ko plače, ko gleda u mene. Ja zbog svog dečka, meni nije dobro. Tugi gleda u mene. Meni nije dobro, ja plačem, ja. Da. Da, znam. Da, jako sam loš. Znam. Tako je to smešno. Znam da radi dečka si loša, ja. Jesam. Znam. Okej. Jel u redu da me ovako iznosiš? Jel u redu? Ne si baš opirala. Pa jesam. Šta ti mogu ja? Objasni mi šta ti mogu. Šta? Da. Šta si rekla? Izvini, ali ja stvarno, Filipe... Šta ti meni možeš? Da. Misliš, šta ja mogu tebi? Ti si dečko.
Hoćeš mi diskvalifikuješ? Ti si curo samuraj. Jesam, bila nekad. Ti si ninja. Bila nekad. Ti si terorista. Bila nekad. Ti si komandos. Sad sam zauzeta devojka. I kako sam se ja od prvog dana mog dolaska do sada postavio prema tebi? Jako provo. Jesam ti jednom prišao. Sa provokacijama. Stani. Marko, molim te jedna, molim te. Molim te jedna, daj mi dve, molim. Ja sam te donesem. Neophodna. Šta ti je? Šta se otvorio pa? Neophodna, šta ti je? Hoću ja jednu, daj meni jednu cijelu. Ajde, dođi, stvari, evo ti, drži. Nema ništa, ubiste me. Ma šta će ti? Šta ti je? Neophodno je ovo. Žena će šećer voditi. Dobro, zapalit ćemo tu za stolom, ko će nam ostaviti. Ajde, neće, ali ja sam... Pokelji se malo kod vrata. Čekaj samo da nađem pepeljar, gdje je neka? Ima od Miće kakva kapa. A šta hoćeš ti sad od mene? Da nađe od Miće tenisice da imamo pepeljaru. Čekaj samo sekundu. Ne znam što radiš ovo, ne znam što radiš ovo sve. Šta problem? Problem je. Koji je problem? Imaš devojku. Ja i ti probleme nikad nismo imali. Imali smo ja i ti ozbiljne probleme. Ozbiljne probleme, ali se nismo libili. Ma, Filipe, nemoj sa mnom inati, nećeš terati nikome. Nikome ne terati. Nećeš terati, Filipe. Daj mi upaljač. Ugasi. Išlo se nekad, ali više se neće ići, ja sam zauzeta. Ko kaže? Shvataš, teško mi je, patim. Volim svog dečka. Verujem. Da zapalim ovo. Ja ću te zapalim sama, ne, sama ću te. A sama ćeš. Hvala. Evo više. Šta hoćeš ti od mene? Što me želudac? Hoće kad si alkoholičar. Od kad si počela pušati cigare? Ovo što ja znam... Kad sam se zaljubila u svog dečka. I ovo što znam napolje da je bila ona električna. Sram ti je bilo da pušiš uopće za veća cigara. Šta hoćeš od mene? Veća cigara od tebe. Šta hoćeš od mene? Veća cigara od tebe. Jadnice, ne znaš pušiti kao pučka. Ne znam, okej. Šta hoćeš od mene? Evo, reci da rešimo što imamo. Šta hoćeš od mene? Da rešimo. Ajde, reci. Ajde, reci. Povuci dim, ajde, pa ćemo rešiti. Šta hoćeš od mene? E, te diram. Evo ovako. Jel, od dana kad sam ušao... Dobro. ...u ovu kuću, do večeras, jesam ti se obratio? Jesam ti prišao? Izvini, indirektno. Pa znao sam se nekad zajebavati kad ono ti i ono tvoje kreneš. Ono tvoje ti kad kreneš, znao sam. Jesam ti prišao? Jednom. Evo, danas sam ti čestitao slavu i to sam rekao Aleksandri, čestitat ću Maji, Milici, Sofiji, Tamarićima slavu. Dobro, dobro. Se pobili, pala? Kaki, ne, laganica, sve. Ha, ne. Ja sam jednom diskvalifikovana zbog ovog bila, više nikad. Ja volim svog dečka i poštujem svog dečka. I ja isto volim svoju curu i nemam u biti curu. Ne voliš, ti voliš samo sebe. Samo sebe? Samo što sebe. Bi volio samo sebe? Samo sebe. Koja je poenta života da voliš samo okay. sebe? Sjedi, Mara, molim. Šta hoćeš od mene? Svašta. To je nemoguće. Ne u tom smislu. U svakom smislu ti misliš, da. Ma ne, da. Ali vidi, ne u tom da. U kojem ti misliš. Da. Ne u tom da. U kojem pusti ti me misliš. Na miru. Ne u tom pusti u kojem ti te. Misliš. Znam da bi to najviše volio, ali nećeš. Ja? Bi volio da ti mene udaraš. Pa ti bi moj udarac draži nego seksa bilo koje. Jesi ti bolesna? Tačno. Ja bi volio da ti mene udaraš. Tako je. Ti cura pukla. Dobro, šta tražiš? Šta pričaš sa curom koja je pukla? Šta hoćeš od mene? Evo da rešimo šta hoćeš. Pa evo rješavam. Pa reći. Ono što trebam rješiti ovih 20 dana od kako sam ovdje ili koliko sam ovdje. 20 dana. 20 dana! 20 dana ja tema! Ti si rekao da ne želiš ništa! Nikakvu komunikaciju, ništa! Šta tako hoćeš je. Sad od mene? Tako je. Ja, mogu reći gospodin? Izvoli. Ja sam Milicom tema. Ajmo po Milici, šta ove izvorinke, veselinke iz ovih sela? Ne okreći glavu, ne smij se. To je istina. Iz ovih sela to istina. Napadanje. To je istina. Okej, okay, ja završim s Milice, nemoj nje do Milice, gospodin. Ne. Ide. Ide do Milice. Ja sa Aleksandrom po Aleksandri. Od Ciki do Bujanovca, do ovog, do onog, do provociranja, do pjesmi, do ne znam ti ja čega. Okej, to. Ajde, okej. Pa me za stolom kreneš komentirati. Pa ti... Ne komentariš. Vidi ovako. Ja nisam navikao od tebe da lažeš. Nikada. Da, od prvog dana, od kako sam ušao u kuću, ti znaš šta radiš. Nećeš se igrati sa mnom. Nećeš. Kako se igra? Nikada. Jesam pokušao da se igram? Jesi. Od kako sam ušao?
A sad tek? Ne. A koliko puta ti ja ulazim u sobu? Ne. E, glupi lemur izlazi iz zemlje. Ne, ja se smije, on gleda. On gleda. On gleda, on se smije, pa plače, pa viri ispod jastuka. Ne, ne, ne. Pa gleda s kauča, pa za stolom, pa dobacu. Pa cijelo večer. Pa šta radiš cijelo večer? A ovo je tvoja igrica, ovo je tvoja igrica. Šta radiš cijelo večer? Nemoj se smijat. Šta radiš cijelo večer? Šta radim? Šta radiš cijelo večer? Ne znaš pušit, jado jadna, baci. Baci tu cigaru, ne znaš pušit, jado jadna. Osti me na miru. Mislim, ti znaš pušit, ne znaš držat cigaretu. Baci. Što radiš večer? Imaš devojko. Što radiš svaki dan kad dođem u kuću, u sobu, za stol, kad se s nekim družim? Šta radiš? Ništa, to ti boli, što ne radim ništa. Jel? Tebi ignor boli više nego ništa. Svila kako sam obranio nekadašnju našu. Ma ko? Upljuvali pa naše seksualne odnose, to sve pucalo. Okej. Okay. Ko to kaže? Da priča neko da ovo da... Dobri? Mogu reći da nikad nisi, dok sam bio ovdje, svaki dan si me spominjala. U pozitivnom smislu govorila, ne možeš biti Filip, ne možeš... Dok si ti mene pljuvao. Dobro, dalje? Nekad bi te znao počastiti, nekad ne, nekad bi bio suzdržan manje više. Manje više. Manje više. Ja sam bio s tobom 10 mjeseci prijatelj, ti si bila najjači prijatelj. Najjači drug. Najjača bratina. A to te volim. A kasnije? Pa boli. Si ozbiljna bolesnica, psihopata. Što trojiš sa psihopatom? Što pričaš sa psihopatom? Psihopato, ti znaš šta svaki dan radiš. Ti znaš šta svaki dan radiš. Pijanduro, molim te, molim te. Nemoj da ti slomim nogu, da odeš pored Bilala, da legneš zajedno u longetu. Ja bih baš volala. Baš bih volala. Bolesnicu, znaš što radiš, od kako sam ušao u kuću. Što hoćeš od mene? Poludi, vidi, uđi unutra, smrzla si se, ajde. Hoću ti imu kuću. Ide ona, evo. Hoću ti imu kuću. Jesi završio svoju priču? Ajde, završi, da ja završim. Neću. Neću. Ko psihopata? Koja psihopata, okej. Šta se koristiš priliku što mi dečko neću? Evo neću imat, neću. Evo neću. Evo neću. Evo neću. Evo neću. Dobro, i što hoćeš? Evo tvojih dana sam ovdje, evo me tu. Jesam ti znao? Pred svima. Pred svima, pred cijelim narodom, svijetom, zadrugarima, svima. Koliko je bio, nema kad mene... Na leđa, van. Na silu. Na silu, jeste. Operala si se i jedva sam te znao. Dobro. Istina. Šta hoćeš? Šta ti hoćeš? Ništa. Od prvog dana, od kako sam hoću ušao. Hoću svog dečka. Šta hoćeš svog od prvog dečka, dana? Da mi vrate svog dečka. Evo, bio je on tu. Pa šta si htjela? Da ostane. Da ostane? Da. Kad je bio tu? Tako je. Dobro. A ti nastavi svoju igricu sa svojim devojčicama. Evo ne, jel misliš da se igram? Tako je. Šta si rekla od kako sam ušao jedno 100 puta za stolom? Da ti, da Aleksandra, se igram. Cilj, to je istina. Da se igram, ajde, sa svima, ajde, da su mi ovo... Jel nisi igrao? Nisam. Nisi. Nisam, desilo mi se, Majo. Majo, desilo mi se. Majo, kunim ti se, evo, ko prijatelj ti kažem. Desilo mi se. Pa dobro, svaka čast. Možda mi se mogu s tobom desiti. Nije ti se mogu sad. U mojoj glavi, nebitno, ti ne bi, naravno. Ti naravno. Ne bi, naravno. Dobro, i šta sad želiš? Ovaj, ti ne bi. Ne bi. Moglo mi se desiti. Nije moglo mi se desiti. Evo ovako, ja ti sad kažem. Ušao sam pred 20 dana. Dobro. Nemam potrebu da pričam ovako, onako. To što si radila, konstantno, od prvog dana mog ulaska, od kako si me vidjela, pa kad si onako sjebana, sjela na kauč. A ovako ću ti sad nešto reći, smeće malo. Vidi ovako, smeće malo u sranju. Hvala vredi. Vidi ovako, hvala sad, vredi. Evo, nemoj to smatrati u uredu. Gledaj, smeće malo. Bio sam dobar prema tebi, kad je najgore bilo. Istina. Kad je najgore bilo. Ovdje molio sam te svako jutro, nemoj. Kad si govorila idemo napolje, razbio sam radija, ovo ono da izlazim s tobom napolje. Molio sam te da ne radiš neke stvari, da me sakatiš, da ne radiš. Pa si me prodao posle 2 dana i doveo drugu devojku u moju pustinjinu. Je li to tema sad? Vidi, ovako, to je prošlo. Ovako da ti nešto kažem. Razjebo si jednu vidi vezu. Vidi ovako, smrdiš mala, gledaj. Hvala, vređaj, ja tebe ne vređam. Okej, okay. Ti si mene navređala dovoljno. Ne. Gledaj ovako, da ti nešto kažem. Vidi, 20 dana sam ovdje. 20 dana me jebeš u mozak. Kontinuirano. Tačno. Bježim od tebe. Ti. Od izolacije do druge strane sobe, do ovdje, do ondje. Ti ćeš u izolaciji već... Izbjegavam te na sve strane. Tvoje!
tvoje podbacivanje koje možda neko ne vidi vani. Ma kako da ne? I ono što ti radiš konstantno, i ono što ti radiš konstantno, ja ti sad kažem, ja ću ti sad raditi. Ja ću ti sad raditi. Možeš da pokušaš, nećeš uspjeti. Ja ću ti sada raditi. Ujutro sad kad legneš u krevet, ti legneš da spavaš, ja se istuširam, sve ono moje, znaš kako ja funkcionira, to će legne. Ne. Ti napraviš kaos, normalno. To je samo bilo jel nećeš ovo mjesto. Jel nećeš da ja dođem, bilo ne. Ovo mjesto, vaš krevet, ovo ono? Tako je. Nešto da, ti napraviš kaos. I ja radi haos tobom. Ti van, ja van. Padim te u stopu. Ja sam tvoja sjenka. Zašto kad si zaljubljen kad voliš svoju devojku? Nisam, volim tebe. Pa jel si tvrdila do jučer da volim samo tebe? Točno. Jesi tvrdila da volim tebe, da sa svima igram točno. I da lažem da volim tebe? To je istina. Evo ja kažem sad volim tebe. Pa ja to znam. I ti si mi cilj. Igrao sam sa svima. Od sada sam tvoja sjenka i volim tebe i priznajem pred svima. Sad ću doći za stol, naš ono tvoje. Sad ćeš reći. Da li ja volim svog dečka? Ja volim tebe, ti dečka. Tako je. Okay. I ja sam lojalna i verna. Evo, ja ću biti bebica. Aj, evo, ja idem za tobom, što fali? Što da teraš neku minut? Moju vezu nećeš razvijati. Nećeš razvijati. Neću te ratinat. Neću te ratinat. Ja tebi nije milica. Ti si rekla, boli te kura za mene, evo ja kažem, ja volim tebe. Došao sam ovdje radi tebe, volim tebe. Lažovčina, upravo rantu je. Volim tebe, a što tako? Ne možeš što, jel te sad lažem? Čekaj, jel te lažem sad kad ka... Stani, pitanje, molim te, jel te lažem sad kad kažem da te volim ili lažem kad kažem da me ne zanimaš? Kad lažem? Kad kažeš da te ne zanima. Znači, volim te. Voliš me. Volim te. Ja to znam. Eto. To je istina. Sa tim ne možeš da se... Eto, majmunče, volim te. Evo sad majmunče kažem. Ali kasno. Eto, neke kasno. Kasno je. Jesi dokazao da je rano? Nije. Dobro, okej. Okay. Za nas je kasno. Je legitimno meni da te pratim. Jesi me pratila prošlu sezonu? Jesi me pratila vani? Jesi me ganjala po kvartovima, po blokovima, po lokalima? Jesam. Evo, ja ću tebe ovdje. Okej, okay, ali ja volim svog dečka i poštujem moj dečka. Ti poštuj i voli svog dečka, ja poštujem i volim tebe. Idem samo za tobom. Nijedna druga me više ne zanima, neću u glavi ono tvoje. Gledaj ravno, gledaj u pol, gledaj u mene, ovo ono, sve. Šta evo. Je ovo? Šta hoćeš? Preobrat. Što, zašto? Evo preobrat. I dosadila ti igrica s Aleksandrom, jel? Nije igrica. Nije igrica. Bilo je nešto, ali evo ja volim šta tebe. Šta je bilo nešto? Uništio si devojci vezu. Evo uništio vezu. Uništio si Milicu. Uništio sam svi. Mene nećeš. Neću. Nećeš. A ću te pratiti. Slobodno. Spavam pored tebe. Ne, spavaš pored mene. Nećeš leći u taj krevet, to je Bilalov krevet. Okej, ja ću leći, pa ti kad se ustaneš, pa ću leći tamo gdje ti ustaneš. Spavam pored tebe, jedem pored tebe, sjedim pored tebe, hodam pored tebe. A to ti misliš da je to tako? Neće moći. To. Neće moći. Da krenemo. Ne, ne. A di da krenemo? Nazad u kuću, hladno. Što bi? Postane, pa nije hladno. Emisija u toku, ne želim da budem kažnjena. Kakva emisija? Emisija je ovdje, di smo mi. Nema te emisije. Ostavi me na miru, ja te molim. Ne, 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 ni govora. Ti shvataš da ja imam dečka koji sad leži kući sa polomljenom nogom. Veliki pozdrav za njega, neka uživa. Jesi ti meni... Što radiš? Jesi me pustila 20 dana? Zato što te volim. Jesi ti rekla da te volim? Pa kako me voliš, ti si me pljuo ovdje. Jesi rekla da te volim, da lažem sve. Laž. Evo ja rekao sad istinu. Evo ja rekao istinu sad. Što je problem? Ostavi me na miru. Što je problem, pičko raspala, voliš me najviše, voliš me ko Boga. Zaspeš sa mnom na večer u glavi i probudiš se sa mnom na večer u glavi. Ime. Kad se digneš onako tvoje šizofreno, ono, samo gledaš di sam ja, ajkulica, moske. Ti to moske, u svoje pa... ime pričaš? Ne, u tvoje. A u svoje? U tvoje. U svoje. I u svoje. Evo, legnem s tobom na večer u glavi i probudim se s tobom ja na večer. Ja to znam. A ti? Ja ne. Ne? Ne. Ne? Ne. Jel ne? Ne. Ja ti kažem ne. Da kad se probudiš ujutro, prva pomisao ti je, di sam ja. Nije tačno. Nije tačno? Ne. Otkud si ti počela gledati u oči loga? Pa ti večeras kad sam te vidio sa stolom, kad si dobila pitanje, kad sam te vidio kako vješto lažeš. Ja lažem. Sam shvatio šta si postala. Učila sam od najboljih. Od najboljih? Ko su najbolji? Pa ti si najveći lažo. Ja? Manipulator. Ja te opet pitam. Ja te opet pitam. Da li je istina da si mi totalno aseksualna, da me totalno ne zanimaš, da nikad to više ne bi bio... To si ti rekao! To su tvoje reči! Da nikad ne bi bio s tobom,
i sve ostalo, ili istina ono što ti pričaš 20 dana, da lažem, da se igram s djevojkama, to je istina. Da su mi plan, a da volim tebe. Tačno. Šta je tačno? To drugo. Da volim tebe. Tačno. Evo ja priznajem, bila si u pravu, volim tebe. Bićeš moja djevojka, vidi, ne može me spriječiti. Zadrugari, Bilal, narod, Taki, mama moja, prijatelji moji, tvoji, niko. A sad ću da ti odgovorim. Od sad smo u vezi, Majo. Nismo i ti ja u vezi. Od sad smo u vezi, od ovog momenta. Mićo, evo je moja stara, dobra, nova cura. Mo lupo gluposti, čovjek se napio, ne znam šta priča. Ja sam se otreznio. Alo, dečko, imaš devojku, uništio si vezu, poštuje. I ja imam svog dečka kog poštujem. Ne znam šta želiš od mene. Izvoli. Ti znaš kako si ušla u ovu kuću? Šta si čekala da dođe u ovu kuću? I kako si se ponašala do današnjeg dana? Ja sam ti aseksualna, ja sam ološ. Kako kad ti si rekla da te voliš? To je istina, pa jel me voliš? Da. Da! Da! Vidiš ti šta radi ovaj čovjek? Ma, mi će odlepio čovječe bez pardona. Sjedi nazad. Slušaj. Nazad, sjedaj. Sjebo Milicu. Sjebo Alex. Šta misli da će i mene? Nećeš. Nećeš. Šta? Nećeš. Ja ti kažem neće mom. Rekao mi da će mi uđu u krevet. Sve, pratim te u stopu. U stopu. Jedeš sa mnom, kupuješ u prodavnici sa mnom, živiš sa mnom, spavaš sa mnom, sjediš za stolom sa mnom. Samo u snu. Sve. Ljubav postoji za nas. Dobro. Okej. Čemu da pričam? Prosim, imamo devojka, ono mu je devojka. Ja sam raskinuo. Ti si u izolaciji, dečko, u izolaciji si. Nisam više. Nisam više, ja sam na desnom krivu. Da, ma te to kao ne odgovaraš, pa se pustim. Ne, ja ne. Ne, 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 pogledaj u kameru još jednom. Tebi je bitno, ko će napolju, šta reći? I ti se prišaš. Ne, ne, Mićo, ja sam s njom od sada. Radi sve što... Ja za sebe! Jel me ne priznaš za dečka? Ne. Ja tebe priznam za curu, ja sam s tobom u vezi. Ovo čovjek je bol. Evo ja sam s tobom u vezi. Ne, ja sam u vezi sa Bilalom. Ja sam u vezi s Majom Marinković, mojom bivšom djevojkom, više puta, više strukom, recidivista u povratku u veze sa mnom. Što si igrao s devojkama? Zato što nisam tio da se vratim u odnos s tobom, jer znam šta ćeš mi raditi u odnosu. E sad si iskren. Eto ga. Iako to ne odgovaramo nečemu. Vidiš da ali sad si iskren. Ne, sad si iskren. Eto, iskren sam. Ali si pička bio što nisi tako rekao. Dobro, pičko, jesi ti rekla da me voliš? Jesam. Kada? Pre. A pre? Sad imam dečke, volim dečke. Malo si mučkala na početku, kasnije si više. Sad ja pitan te ovak iskren. Me da ga ne voliš. Da li voliš mi? Pitan ti iskren. Kao čoveka, da. Da, pusti vas. Ali ja volim svog dečka. Evo ovako, slaže li me sad Mićo? Evo, ako me sad slaže... Izvoli, slobodno. A vidi, nikad više u životu. Ma, slobodno! Slobodno! Ajde, jel me voliš? Rekao sam ti kao čoveka. Kao čoveka? Ne možeš im uništiti švezu. Ja me gledaš kao momka, kao muška. Ne, ti si dečko zauzeti, ja sam zauzeta devojka. Idi nazad, molim te. Molim te. Čekaj malo. Ima voda ovdje neka, Mićo. Ima. Mićo, molim te, daj vode. Hoćeš čaj, kafu, voliš, hoćeš malo. Jel me voliš? Volim svog dečka. Voliš te, ma dole majne, seri moje. Da li me voliš? Volim svog dečka. Okej, pored njega, ali voliš mene? Ne. Ne? Ne. Od kada to? Od kad si mi uništio život. Kad sam ti uništio život?